I nakon jutarnje liturgije na hiljade ljudi posećuje Pantelejsku crkvu po tradiciji na dan Svetog Pantelejmona. Sa svih strana dolaze i svi znaju za nadaleko čuvenu Pantelejsku česmu, gde mogu da se osveže, voda jeste hladna, ali, kako tvrde oni koji joj se vraćaju, lekovita. Za vid. To je od vajkada? Da, od vajkada. I ljudi dolaze stalno? Dolaze stalno, za svaki praznik. Znači i umivanje i... Umivanje i pitije. Za piće je. Ja mislim da je za oči, ali sad smo došli i mi. Evo. Često se umivate i pijete ovu vodu? Da, da. I dobro je? Dobro je. Dobro. Za oči, ne znam, kažu da je zdrava. A često je pijete? Da. A pogotovo na Pantelej kad doćemo, obavezno je, hladna je. Jel pomaže? Pa valje će da pomaže. Crkvena voda, lekovite izvor u crkvi. To je Božji lek. I paru ste bacili? Bacio sam paru i uve svake godine dolazim, ja sam Niški Vanjac. Nakon crkve obavezan je obilazak vašarskih tezgi. Na Pantelejskom vašaru svako pronađe nešto za sebe. Super, nije lepo je. Šta ste kupili? Za unukicu ove srce neko, šta je znam. Litidarsko? Da. To se kupuje za devojke? Da, za devojčicu. Pa odlično je stvarno, lepo, ima nešto novo su bacili i tako. Jesi kupila već nešto? Pa nisam, vozila sam se samo na utiče, ali čekam kad padne veče, kada bude veća gužva. Najzanimljivije je gore za mlade, da. Gde je zabavni park. Da, tamo kamikaze, brod i tako. Ovo za sedenje, stolice. Kako je u odnosu na ranije? Pa bolje je danas, super je danas, mnogo lepše. Ima ljudi, ima ponude? Ima ponude, ima ljudi, ima super, super je. Divno, lepo je, tradicija. Ja tu stanujem u Somborskoj i izađem... malo da prošetam. Svake godine ste? Pa svake godine, lepo je. Kako je odnosu na ranije? Pa opalo je i prodaja i kupovina, mislim, nemaju ljudi pare. Ali se održava tradicija? Održava se tradicija i raduje me što je dvorište uređeno. Grnčarija i drvenarija najzanimljiviji su proizvodi na Pantelejskom vašaru i svaka domaćica i domaćin obavezno pazare poneki komad. Ne samo domaćice, kupuju domaćine, a pogotovo ove mlade. Interesantno da više kupuju mlade osobe nego starije. A kad počinju da rade u kuhinji? Pa njima najviše fali daska, to je moja procena. Jer sama reklama kaže ako fali daska, tu je. Koliko se danas kupuju u odnosu na ranije? E, tu mora da razočaram. Upola manje, 50% manje nego prošle i preprošle godine. Liciderska srca i bombone vole i mladi, ali i bake i deke koji slatkiše kupuju unucima. A najviše se kupuju liciderska srca jer su ona starovremena. Ima srca razna sa natpisima, sa ljubavnim porukama, bombone na merenju u kesici, sa decu ove figurice i tako. To je i dalje onako simbol vaša. Da, da, da. Najviše deca kupuju i ljubavni parovi koji uzimaju ove... srta sa natpisima. U opštini Pantelej kažu da je očuvanje tradicije jedan od najvažnijih ciljeva. Da poštujemo običaje koji su ovde istorijske vrednosti važne. A svakako nastavit ćemo da radimo u korist građana i ovo je jedan deo vraćanja dugova građanima, da ih okupimo, da se vrate svojoj veri, da poštuju običaje i da počnemo da radimo zajedno na uređenju Panteleja, na sređivanju, na čišćenju, na umivanju. Ulice pored crkve su zatvorene za saobraćaj u vreme trajanja vašara, kako bi posetioci nesmetano mogli da uživaju u vašarskoj ponudi i zabavi, koja traje i do ranih jutarnjih sati.